Ako si se danas pričestio, ove stvari nema nikako da radiš. Sveta čaša je vrhunac našeg života, kogod je poverovao, blago njemu, govori Gospod i Tvorac naš. Naš život mora da bude okrenut ka dobru, ka Gospodu, naš podvig mora da bude živ delima, a ne samo rečima. Da li si svestan da si danas uneo u sebe krv i telo Hrista Isusa? Da, to nam je ostavljeno kao opit Carstva nebeskog koje je pred nama i u nama. Posle svetog pričešća trudi se da budeš što tiši, ne praznoslovi, ćuti, što duže možeš i tad se moli najjače. Kakav je cilj ako odmah izađeš iz crkve i postaneš onaj stari čovek? Uvredio te je neko, hoćeš svima da se dopadneš, pa to je nemoguće. Valjda si svestan da je pravda iznad svega. Hrista su razapeli zlobnici ovog sveta i opet bi uradili isto, zato ne pokušavaj da menjaš svet. Menjaj sebe, jer je to poenta preobraženja iz lošeg u dobrog čoveka. Nemoj da se guraš dok čekaš sveto pričešće. Zar to onda ima smisla? Sva dobra dela čini taj dan, posjeti bolesne, oprosti neprijatelju, nahrani gladnog, napoji žednog, reci dobar dan komšiji, daj osmeh jer to nema cenu, a plata je na nebu. Ovaj osjećaj u tebi zadržavaj što duže i kada osjetiš da ga gubiš, opet priđi Hristu i okusi sve svetinje, borba neka je večna. Mnogi imaju običaj da posle svete čaše žvaću žvaku. To nemoj nikako da radiš, jer je možda neka čestica ostala među zubima, a to je svetinja koja nikako ne sme da se baci, jer može da se baci zajedno sa žvakom. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.